sada. Sada, baš sada, upravo sada. Ajmo. Ali ne idem ja sa vama, nemojte da se brinite. Molim. Sve sam vam preobezbedio. Imate tamo, vidjet ćete, neću da vam pričam. Imate i ovaj čamac ovde. Znači, taksi sam vam obezbedio, ovo prevozno sredstvo. A sad čim idemo tamo sa čamcem? Pa sa čamcem, ne, još ja da vas odvezem. Ali Darko, mi ne pričamo. Sad ćete da popričate tamo. Čekaj da vam ovako dam ove. Pasi, Darko. Privuci to, šta gledaš? Gdje da ga privučem? Pa ka sebi. Ovde su vam ovi prsluci, obucite to. Ne, ba što bi oblačio? Ma sve mora da bude po peru. Života ću da oblačio. A Marko! U stvari malo ću morali. Nema veze. Onda moraš da čuvaš Aneli. Odi vamo, Darko. Da, ja ću da vam držim to. Dok se vi ne ukrcate, daj to vam. Ajde, ulazi. Dakle, golubčići, idete na Rajsko ostrovo. Nismo mi golubčići, ne pričamo. Prijateljski golubčići. Slušajte ovako, spavate tamo, dakle, ostajete... Gdje spavamo, Darko? Na Rajskom ostrovu, gde? Šta da kažem ženi, bud čoveče, bož, gdje sam spavao? Polazi na Rajsko ostrovo, slušaj ovo. A posle, u nekom trenutku, ako vam budu trebale neke stvari ili neka kozmetika, možete da se prevezete ovamo i posle da se vratite na ostrovo. Džedoviću, pa ajde i ti s nama! Srećan put, doviđenja, ova! Jebate, sunce, ja sam stavio. Lepo se provedite, popričajte lepo. Hvala ti, Darko. Zaboravili smo telefon. Kakav telefon? Šalimo se. Nemate to, imate jedno drugo i imate tu komociju i privatnost, tako da izvolite, lepo se provedite. Hvala ti, Darko, puno. Vidimo se. Biće kobno. Jel vidiš drvo mudrosti kakav je car? Svaka mu čast. Reci mi, Darko, imamo li tamo šta za popiti? O, tek ćeš da vidiš šta vas sve tamo čeka. Ozbiljno! Nešto mnogo bolje od pite. Hvala! Vidimo se! Mokra se. Budalo jedna ložena, što smo napraviti neko stranje. Budalo jedna, smiri glavu, jesu li normalno, šta nam se omakne nešto. Zamizi ima alkohola večeras. Seri, pa, opusti se, bogat, šuti. Hvala, budite tu, molim vas, za svaki slučaj. Vidite kako vesla. Ne boj se, slobodno. Spavamo tu, fino. Neka. Janjuš, Janjuš je ovo poznato. Brate, samo da vam pražim jednu stvar, očekujte neočekivano. Očekujte neočekivano. Jaj, kako ćete vi da uživate? Kakve vi privilegije imate samo? Ali sve je normalno na prijateljskoj bazi, nemojte očekivati neke... Na ovu nemaštinu da jedete to. Jebate, ja znam, trebao sam da kupim nešto, pa se trebao da dođem, ja ne kupim. Ono dijelo. Evo je ova. Jel? Ne pričam s tobom. Samo da vidimo kako ćemo izbaći. Čekaj, lako sada, da ne prevrneš. Ajde, dođi vamo. Odi vamo, poviše mene. Ispratili smo vas i... Čekaj. Budi tu, men si bogati. Biće ovdje svega. Uvati ovo, uvati ovo. Gdje ćeš, gdje ćeš? Ovaj bi te iz pameti iste. Biži ovo. Ajmo, Aki! Brate, znaš šta vidim, što je velika katastrofa? Znaš šta sam prvo vidio? Viski! Viski! Cijela flaša! Još tomu da vam puste Zdravkovića! Pa hoće sigurno! Ajde, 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 šepeli se jebote živu! Drži ovo, drži to i to! Jer moramo to ko bude bježno, dakle. Nemoj, donećemo mu stvari, bacit ćemo. Ajde, nemoj da se smiješ, razmi da ti kažem, ustani gore. Ne mogu! Ustani gore. Šta? Zavezi ga za tukom, ajde. Gde? Tu. Jok, za mene će ga zavezi. Zavezi ga da vam ne ode. Čekaj. Zavezite ga da vam ne ode, valjat će vam za robu ovom. A znaš šta su uradili? Stavili jednu posteljinu. Lažeš. Da, lažeš. Eto ti sad, nekrati, nekrati. Ajde. Ali... Pa imaš drugi trenut. Ajde, ajde, ajde. Zabavat će ozim, ti kažem. Brate, nemoj me... Jao! A za mene nema pića, jel? Kako nema? Evo ti flaša vina. Janoše, ne znam čemu panika.
šta, pa da pogledaj šta su nam kupili sve, pa ovo je sramota da se ne izjedemo večeras. Mislim, da nemamo odnos neki, ne daj Bože. Ovo je grota, majke mi. Ali ja jela sada. Ovo je grota. Ja ću ovo jesti i ovo.